Grad Pirot dobio prestižno priznanje za najaktivniju lokalnu samoupravu u bezbednosti u saobraćaju u 2022. godini. To priznanje uručeno nam je na Međunarodnoj konferenciji bezbednost saobraćaja u lokalnoj zajednici, koja je održana od 19. do 22. aprila na Kopaoniku. Pod pokroviteljstvom Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, drugih nadležnih državnih organa, Agencija za bezbednost saobraćaja iz regiona, Univerziteta iz Srbije, Slovenije, Hrvatske, Nemačke i Grčke, kao i privrednih društava i nevladinih organizacija. Na toj konferenciji grad Pirot je dobio prestižno priznanje najaktivnije lokalne samouprave u oblasti bezbednosti saobraćaja za 2022. godinu. Naravno da to nama puno znači. Grad Pirot stvarno podržava program bezbednosti saobraćaja na lokalnom nivou. Mi radimo u okviru Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota i taj savet svake godine ima svoj program rada i tu su zadate mere, aktivnosti, ciljeve koje želimo da postignemo, a sve u svrhu unapređenja bezbednosti saobraćaja. Ovaj uspeh plod je sistematskog rada. Grad Pirot je jedan od retkih koji još pre 5 godina usvojio strategiju za unapređenje bezbednosti u saobraćaju. Savet ima brojne aktivnosti. Su novčane kazne prikupljene od saobraćajnih prekršaja na teritoriji grada Pirota, gde od ukupnog iznosa tih novčanih kazni 30% pripada lokalnoj samoupravi, a 70% se uplaćuje u budžet Republike Srbije. Od tih 30%, jedna polovina obavezno ide na unapređenje saobraćajne infrastrukture, dok se onaj drugi deo ukupnog iznosa raspodeljuje na preventivno-promotivne aktivnosti, edukativne radionice, naučno-istraživački rad u oblasti bezbednosti saobraćaja i unapređenje rada saobraćajne policije, odnosno onih organa koji se bave neposrednom kontrolom učesnika u saobraćaju. Budžet za 2022. godinu bio je 12 miliona dinara. Nije zaboravljena ni bezbednost u železničkom saobraćaju. Više puta je najavljivano i od strane Železnice Srbije imamo najavu da će u toku godine početi rekonstrukcija kompletne železničke pruge od Niša do državne granice sa Bugarskom. Rekonstrukcija podrazumeva ne samo zamenu šina, pragova i ovih osnovnih sredstava na železnici, već i sagledavanje svih pružnih prelaza i njihovo adekvatno obezbeđivanje polubranicima ili branicima. Kako istaknuto na današnjoj konferenciji za novinare, Savet ima i odličnu saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, koja nadgleda sve detalje iz plana. Kako je prvi petogodišnji plan od 2017. do 2022. završen, u toku izrada strategije za narednih 5 godina.